vidiš kako je to. Proti nas on nikad nije nešto igrao. Koga još nema, bre, nema mlađe. Pa nije se verovatno vratio. Mlađe u Barsi. Iz Barcelone, da. Da, da, ne, zato Gega osmicu nosi. Ima, i... Ajde. Ljudi, to... Da, daj Filipu, hteo, tako. Je lepo hteo, ali... Šut, Filip. Pa ja ne bih rekao, ali blizu je, da, blizu je njega, kako je blizu je sudije bio. Pa znam. Kako je, na Zlatiboru? Hladno je, možda sam nosim zimsku jaknu. Je. Pa dobro, po danu ili noću? Pa uveče, uveče. Jutro i večer. A nisi valjda šetao, ja sam nego šta, pa nego šta sam nego šetao. Ja. Kafana pa. Ma kakva kafana? Ha? Samo šetnja, zdrav život. Samo zdrav život i šetnja, ništa. Sad ću... Kada ću kafanje kad budem još idući nedelje za Bosnu, onda ću kafanje. Aha, Banja Luka. Vidim kako ga je udario, mislim. Vidim. Sa odbranom, Bože me sačuvaj. Ne mogu da verujem, sve jedan čeka od drugoga, da. Prvo ovaj skoči, promaši loptu. Malo bre, probudite se! Šta vam je bre? O vas Bog, treba u ponoć da igrati. Stvarno, ne mogu da verujem. Kao drogin. Sviraj sudija nešto, sviraj nešto. Je. Opet ako je prvu pustio, da. Nije trebao ni... Da, to da. Da pusti dok... Jozubirno Stefan Loč. Na tacu. Eno ga ovaj... Mare. Thank you.
im je onaj bek. Ne znam šta je, povređen, voda bolestan, šta li je, nemam pojma. On im baš fali. Gledaju! Boš! Bravo, Boš. Ne može da se čeka lopta, ne umori šta nju jebote. Al, e, ja mislim da se javim, ja prekide. E, kaži, druže. E, nemoj, nisam ja kući. Ja sam, evo, Nadi Ciganli, sin mi igra futbal. Znaš, e, ajde, ajde, ja ću ti se javiti, pa ili da ti dođeš ovaj ovde do Ade, tamo negde oko pola devet, ako ti nije kasno, ili oko devet kući. Pa sad, ali ajde, javit ću ti se ja. Važi, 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 okej, okay. Ajde, čujemo se, važi, ćao, ćao. Isti uzimaju cvijeću, raskopusaju ono staro, čisti, žardinjere, vamo, tamo. Četiri sati, pet sati, sve se, sedeći tamo vamo. I tijelo je rado. Nikog napred nema, pogledaj. Nemoj ti samo napraviš penal, evo. Evo. Da je bilo korak unutra, bio je penal. Evo.
Kako tako za dug? Bez osjećaja. Kad počnemo s ovim visokim loptama po vazduhu, znači Bože me sačuva. Niska, Filipe, niska, Filipe. Gađa... Pogledaj ovo. Gađa galuje. Sa srcem. Evo je Maxova majka. Da. Thank you.
kršu. Nemoj duge lopte samo. Bože me, čoveče, šta ti radiš ovu se ne može zato što ga čeka. Što se ovaj nikako ne otvori, a on ga čeka da dođe. Bolje on da... je bio naumio kroz sredinu da je doda i tačno... Nemoj, Galo, nemoj to, Galiću, sam si, evo. Kom je igrao, bre, jebote, sviraj, šta čekaš, prednost, jebote. Kome, jebote? Bravcan! Bre, kako kilovo brešu? Pa nije... Ako već šut, nije mogo jače. A ovom golmanu treba šutirati, ovo ne može, ovo ne... Nema šanse da brani. Voda šutira. Voda šutira, pa, vidiš. To, to da. Vidiš, bre. To da. 20 minuta, ne mogu. Ne šansu, šut. Golov.
stojim, ne moram da radim, ili čučim, isto, taj položaj sedem. Kako dozvole da prođe lopta? Aj za mi to reći. Kroz dvojicu je prošlo. Promeni stranu, promeni. Tako je. Sad sviraš, malo pre nisi svirao. Šta je ovo? Ovo faul. Sad je svirao, malo pre kad ga on zgazio, nije svirao. Ajde, Gedu, ajde, pokreni se, bre. Većete kroz sredinu ljudi, pa svi... Thank you.
offside. Jeste, čist offside. Jeste, bre. Čist offside, čist offside. Jeste, čist offside, čist offside je bio. Da je ti trojica. Čist offside, čist offside. Bio je ispred njega. Pored njega, ali bio... Ispred njega bio. Za te. Čist, čist offside. Ostavi loptu, bre, govedo! Ali ne znam zašto... A ne mogu ga! Zašto stalno forsiraju Maksa, ali, Maksa! Zašto sudija dozvoljava? A, posudio. Ne razume. Ali... I to, pred njim! Stalno... Pred njim to radi. Maksa forsiraju, Maks ne može da uvati loptu. Ona viče da... Da, da, ona Filipa... Ona ne gleda Uju, nego Filipa. Gde si ti? A? Ćao! Pa gde si, bre? Ćao, mačko! Ja.
Ne tako, obrisat će ti. Obrisat će sve solice. Prljave. Pa im šamare, Stefane. Ajde, Cane, mrzni. Pojedi, Cane, jebo te, Bog te jebo više. Šta si rekao? A ništa, je. Nije za decu, nije za decu. To posle bez cenzure ide na YouTube. Da. Tu mogu misliti njih dvojica, veliki stručnjaci za fudbal. Da. Selektori. Nacionalni selektori. Da. Kvalitetnije. To sam snimao pre 15 godina.
bre, šta? Lupimo šamar, Filip. Sudije stalno gde ne treba. Glavni igrač. A šta ti je, Filipe, kakva ti je, to lopta je. Pa dobro, i on trči na sve strane. Baš trči na sve strane. Direktno lopta, bre, šta ti je, bre. Blagi užas. Da. Ne, ne, njima je prvo polovreme zagrevanje, oni tek u drugom počinju da igraju. Samo zavisi koliko protivnik da golova, to je problem inače. Thank you.
Stavljaj!